Председателе Месич, ви благодарам што ја прифативте поканата на Канал 5 за ово интервју. Првото прашање ви било дали мислите дека Македонија ќе си го оствари својот план и оваа година да ги започне преговорите за членство во Европската унија. Па управо оваа конференција е показала, конференција Подгоришкиот клуба, да не само Македонија, него и да други земји кои још нису остварили своје право да уђу во Европску унију, пораде још мало више да би остварили стандарде и да би испунили увјете и да би се могла уклучити у Европску унију. Ја мислим да је Македонија својим храбрим решењем, које је задирало уставно решење, показала да је прије свега зрелна држава са зрелом демокрацијом која је спремна прихватити приоритете и уклучити се у Европску унију. Председателе, колку мислите дека резултатите од изборите за Европскиот парламент можат да влијаат врз одлуката на Советот на Европа за доделување за датум за Македонија? Па точно, ви сте констатирали, има земаља које нису баш тако расположене за проширење Европска унија, али ја мислим да е то кратковидно политичко виѓење, јер Европа се мора удружити да би могла, ја сам и данас на конференцији рекао, да би Европа била велики играч. Дакле, што добива Европа када се и остатак европских земалја уклучи у Европску унију? Ми отварамо сви своје границе. Друго, ми на тај начин исклучујемо рат као политичко средство, јер сви агресори до сада у повјести Европе увјек су тобоже штитили своју национальну мањину. Али, кад се Европа до краја удружи, кад сви отворимо своје границе, сасим свеједно ќе бити једном Немцу дали е с једне или с друге стране границе, једном Французу дали е с једне или с друге границе, али исто тако и једном Србину, и једном Македонцу, и једном Албанцу. Свеједно, јер ќе се законска регулатива доносити у једном месту која ќе вредити за све, али у креацији те законске регулативе судјеловаќе и велики и мали. Каква порака ќе се испрати до земјите од Западен Балкан доколку Советот на Европа реши овој пат на Македонија да не ја додели датум? Дали тоа може би ќе биде еден простор за нови играчи да се вклучат во политиката на Балканот? Па ја мислим управо сама нада да ќе се учи у Европску унију и само сознање које користи долазе од европског удруживања, биће позив свима да убрзају све потребне мјере да би се уклучили у Европску унију. Дакле, то је интерес и Европске уније, то је интерес и наших земаља које још нису ушле у Европску унију. Али те поруке морају бити са разних страна, али морају доћи до оних који доносе одлуке. Дакле, и зато ја мислим да је успјех и ове конференције управо тај да наше поруке иду до оних који ће доносити одлуке. Благодарам за овој разговор. Молим лепо.